Dobili smo i malo više sunca, dovoljno da i nekoliko sati kopamo i uređujemo baštu ili sređujemo saksije na terasama. Baš na vreme počela je nova sezona serijala Prva bašta Srbije. Za 3 godine, koliko traje ova priča, na našoj televiziji Srbija se zazelenila i procvetala. Šta nas očekuje narednih subota? Otkriva nam Dejan Dragićević, autor serijala Prva bašta Srbije. Evo da kažemo, u svakoj epizodi 2 porodične bašte postaju vrtovi za uživanje širom Srbije. Dobro jutro i ovo je za tebe. A, dobro jutro i hvala. Ne mogu da dođem do njega, daleko je. Ali evo, da kažemo, snalaže nam se sa scenografijom, anturijom. Možemo li, pre nego što krenemo priču, samo nekoliko savjeta za održavanje? Tropska biljka, voli veliku vlagu, nikad ne prskati listove, uvek polivati dole kao ljubičice, neko difuzno svetlo. Ima još dosta stvari, ali ajde da pričamo o ovome. Evo, da se osvrnemo na samu emisiju, ja lično obožavam cveće. Ali konkretno, koliko stanovnici naše zemlje znaju o cveću i koliko su zainteresovani za uzgajanje? Pa ja 30 godina se bavim ovim i to mi je hobi, to mi je život posle moje porodice. To je prva stvar koju volim u životu i nismo nešto bili baš slavni. Međutim, stvarno, ovaj serijal je pokrenuo neku priču. Ljudi vole cveće, na ulicima prepoznaju, pitaju za savete. Prodavci cveća i oni se hvale da imaju veliku prodaju. Pogotovo sad ova korona, kada je bila, to se ljudi vratili prirodi, osetili to. Deca vole, to je mnogo bitno. Znači, na dobro sam putu. Šta te najčešće pitaju? Saveti. Imam ovo, ali obično ne znam imena, pa opisuju biljku. I to je ko, mislim, sve i svašta. Neko kreće, neko ne kreće. Da kažemo sad, posle 3 godine, da li si zadovoljan uspehom emisije? Predvodiš ekipu stručnjaka iz hortikulture, to su takmičarski timovi. Složena priča, ja mislim da sam i prezadovoljan kako je bilo. Znači, ja gledam cvećarstvo u Srbiji pre Prve bašte Srbije i posle, za sada. Ima promene, velike promene. Ljudi kod nas su uzimali ranije pelcere, a sad valje i gledaju mnogo televiziju, a pogotovo ovo što je RTS pokrenuo, meni je to priča prava. Deca se uče i muškarci su počeli da gledaju. Ja sam u društvu bio onako malo, gledali su me čudno, vidi ga ovaj muškarac, pa voli cveće. Što sad je druga priča? Sad čini mi se da ih ima više, ko ono kuvari, izgleda više ima muški kuvar nego ženski. Sasvim je izvesno da ovakve emisije utiču na to da što više ljudi obraća pažnju na cveće, da gaji cveće, da uživa u njemu. Međutim, tokom ove 3 godine možeš li da izdvojiš neke takmičare koji su na tebe ostavili poseban utisak? Pa znate šta, uvek su deca prioritet. Njih treba naučiti i kad sa njima pričam onako uprošteno, da ih malo zanimam prosto, ovo je glifta, ovo je saksija, ovo je cveće. Da ih naučimo da ne lome biljke, prvo to, da ih vole, da će sutra biti u njihovom hladu, da se potrude bar malo. Ja sam od svog oca to nasledio, nije me konkretno učio, ali znam kad odemo negde u goste, oni ga zovu Tomo, hoćeš da mi kalemiš ovo? I meni je to ostalo u sećanju, ima takvu ruku, a on je to od svog oca. Tako da, najbolje je naučiti decu da vole cveća, oni će učiti svoje decu, unuke, i ta priča mora se širiti. Dakle, najbolje naučiti decu da vole cveće. Da li ćemo baš u sutrašnjoj emisiji u 13 sati i 20 minuta na našem prvom programu gledati decu koja se takmiče? I jedna i druga porodica imaju puno dece i vidjet ćete. Mnogo simpatično, mnogo priča. Ugrinovci protiv Pazova. Ugrinovci i Pazova, da. Dobra priča. Pogledajte. U 13 i 20 budite pored malih ekrana. Bićemo svakako da čujemo mnogo novih saveta i da vidimo kako se bašta pretvara u pravi raj. Evo, stiže nam proleće, polako imamo i više sunca i sve toplije dane, tako da moći će da se ukrade mnogo ideja svakako iz emisije Prva bašta Srbije. Međutim, koliko postoji moda kada govorimo o uzgajanju biljaka, uređenju bašte i vrtova? Postoji moda. I za vrtove. Za to su zaduženi pejzažni arhitekti. Sad malo se to prati kod nas, da ne kažem da su zapostavljeni. Kao kad ideš kuću. Znači, trebaš da imaš arhitektu, kad praviš dvorište, trebalo bi, ja mogu da uradim svoje dvorište jer sam 30 godina u tome. Ali uvek treba zvati i stručnjaka koji kaže koliko ima sunčanih sati, koja je pozicija dvorišta, kakva je zemlja, koje biljke sajeti, šta želite. Znači, dosta je kompleksno. Traje to sve, znači vreme treba prođe nekih 20 godina da bi drvo poraslo. E tako i vaše dvorište, formirate ga, krenite sutra ga, formirate i imat ćete dobro za 10, 15, 20 godina. Šta je sada u modi? Da li je važna vrsta biljke, boja? Pomodarstvo, znači to ne diktiramo mi. To je naprednije zemlje, to dolazi iz Holandije, Britanije, oni su tu u tome već 100 godina i mi njih kopiramo. E sad, mahovine su bile do pre neke godine,
Ljubičice su bile, koliko se ja sećam, 70. godina. Pa posle toga ove razne biljke, fikus lirata je bio 2000. godine u modi i kod nas je još uvek traje. Sad se prave, ima sada puno mandala, vrtovi su, su u modi, to je povezano sa kosmosom, da ne pričam duga, da otvaram tu priču. No, mnogo, morate volite to. Cveće se voli, neguje i mora puno pažnje ljubavi. Sad, za nekoga ko ne zna apsolutno ništa, a želi da uredi svoju baštu, šta bi bio neki savjet za početnike? Da pogleda svoju baštu, da premeri i da uzme olovku i da crta. I da negde prepisuje od nekog, ili da pita, ili da zove arhitektu, ili nek zove prvu baštu Srbije, da mu kaže da nacrta šta hoće, dakle mu izlazi sunce, koliko ima sunčanih sati, to je bitno, da li mu trebaju biljke za sunce ili za hladovinu, da li ima neki veliki orah koji oko njega nema sađenja, ima puno tih stvari, da li hoće se ogradi od ulice, od komšije, ili hoće da ga svi vide, da li hoće da gleda ptice ili... ili da mu djeca igraju futbol ili taj tako nešto. Znači sve to ima puno, puno stvari. Svakako imamo one ljude koji su više posvećeni u uređenju vrta, ali tako i oni koji nemaju baš toliko vremena za to. Šta je savjet za njih? Koje biljne vrste? Ti koji nemaju, neka kupe plastično cveće. Šalim se. Mora vremena. Ne traži puno pažnje. Dođete s posla, pogledate svoje biljke, prođete kroz dvorište ili kroz stan, pipnete ih jer ona su živa bića, energetska bića, ali to se ne šalim, puštajte i muziku. Sve što važi za ljude, važi za biljke. Jedno što oni ne trče i ne skaču. Ali stvarno je tako, verite mi. Dene, hvala na savjetima, hvala na ovom predivnom cveću i na gostovanju i jutarnjeg programa. Dejan Dragićević, autor emisije Prva bašta Srbije, bio gost jutarnjeg programa, a mi ovu emisiju gledamo sutra u 13:20 na našem prvom programu.